zdrav otvaranje za ovna. Zanima me šta može da se očekuje od 28. do 10. jula. 28. juna do 10. jula. Koje su poruke za ovna? Šta ovna sada treba da zna i svi koji su s najboljim namerama uključeni u život ovna? Da vidimo. Za najviše dobro ovna i najviše dobro svi koji ovna bilo kako okružuju. Da mi poruke. Drugi put otvaram, drugi put iste karte. Neko nas je razočarao i izdao, prevario. Neko na koga smo računali, sada nam bukvalno dođe da okrenemo leđa i da kažemo odo ja svojim putem. Ovo je ovde malo pre bilo na poslednjem mestu, ali to je neka energija koja će se tek ostvariti. Energija da ćemo nešto novo da napravimo. Počet ćemo nešto novo, želimo da počnemo nešto novo, ali pitanje je hoćemo li moći s obzirom na to da nemamo strpljenja. Ova situacija može biti poslovna, može biti ljubavna, može biti porodična. Emocije koje imamo prema drugima, ali ne moraju biti... Mislim da ovo nije ljubavno čitanje. Nešto je u porodici nedavno isto bilo, možda ne baš tako sjajno, neko razočaranje. Mnogo toga imamo na svojim leđima, previše. Trebalo bi ili potražiti savet ili odbaciti ono što je suvišno. Treba smanjiti neki višak. Nemamo sklad tu gde radimo trenutno to što ulažemo energiju kako bismo kasnije tu energiju dobili povratno. Znači, novac je ovde u pitanju. Tu neki sklad ne postoji ili trenutno nema dovoljno dobrih projekata ili ljudi sa kojima sarađujemo nisu skloni da pogledaju stvari iz našeg ugla. Da vidimo šta nas je to razočaralo i zašto želimo da odemo i odakle da odemo. Znači, stvarno kažem sebi, ovo kaže, stvarno hoću da sada radim ono što volim ili da uživam u onome što volim. Znači, nešto ja želim i idemo nešto da potražimo. Moguće je ovaj, preseljenje, put, želja za nezavisnošću. Želimo da ostavimo postojeće. Da vidimo zašto. Vreme je za neki put. I taj put će srediti neke stvari. Znači, velika promjena, možda zaista preseljenje. Ovde čak i preseljenje preko vode ili put. To će srediti sve. To mi želimo. Da pobegnemo od svega na drugi kontinent. Ma u drugu galaksiju. Vidimo zašto smo razočarani. Trojka može označavati svašta. To nam je izazov. Izazov je knjigama o tarotu nazvan tuga, nesreća, žalost, gubitak, depresija, nema komunikacije, prevara, raskid, stres. Vidimo zašto želimo sve da napustimo. Neko nas je izneverio. Evo ponovo imamo trojka. Prevara, laž, neka veza sa strane koju više ne želimo da ulažemo. Ovo nije naš pravi partner, ovo je neko... I ovo je čitanje za nekog, trenutno specifično, ne znam kome tarot govori, ali tarot nekome govori. Uzmite šta se slaže s vašom situacijom, šta se ne slaže, odbacite, ali ostanite do kraja, možda se priča razjasni. Hvala za like, hvala za share. Vidimo. Šta ćemo uraditi? Pa nećemo mi uraditi, uradit će neka osoba. Ta osoba može biti u znaku blizanaca, vage ili vodolije. Reč je o nekoj strukturi
koja mora da se od nas otkači. Znači, ili smo previše vezani za posao koji nas do te mere iscrpljuje da se osjećamo totalno klonulo, ili smo u nekom odnosu gde mi ne vidimo svoj prosperitet. I to ćemo otkačiti, to je nešto novo. Evo nas, car se ovde nalazi, predstavlja sve ono što možemo da cenimo. To bi bila logika, to bi predstavljao arhetip oca, zatim praktičnost, zaštitnik. Kad je reč o muškarcu, ova karta kaže, možda treba biti malo emotivno otvoreniji, nismo emotivno možda najotvoreniji, ali želimo da krenemo novim putem u koji će stvari, novim putem u kojem će stvari biti po našoj volji. Znači, moraš da me poštuješ, to hoćemo, da nas taj neko poštuje. Znači, prekidamo odnos, možda se iselimo ili kako god i fizički pokret je ovde u pitanju od nekog ko nas ne poštuje i ko nas je verovatno na neki način prevario. Slaga, obmanuo, ne mora biti prava pravcata prevara. Vidimo da imamo snagu za to i čini nam se da je dobar vetar. Ali univerzum kaže da će ti se ta želja ostvariti i da će ti nići neki novi plodovi. Znači, nešto odsjeć samo jer nemamo više strpljenja i to će doneti nove plodove. Šta želimo? Želimo neku novu poslovnu ponudu, neku novu stabilnu ponudu i moguće da je to negde u najavi kad već imamo maga, a u konačnom ishodu vidite štapova naopako koji govori o nestrpljivosti, svađi, o neorganizaciji, da posao visi u koncu, da sumnjamo, da smo nesigurni, možda smo čak i zločesti. Da vidimo u konačnom ishodu, taj će se sukob stišati, ali mi nastavljamo da budemo na nekom odstojanju i ne želimo više da nekom nešto pružamo. Povlačimo se. Da vidimo šta je savet za ovna. Savet za ovna je da naravno svaki novi dan donosi novu ideju. Nismo baš pesimistični. Ostanimo čvrsti, to je vrlo važno. I malo bi trebalo da se pozabavimo sobom. Ovo čitanje nije nikada za niži tip znaka, niti za površne i ograničene osobe. Ovde stvarno treba open your mind. Tarot govori istinu. Vidimo šta treba sada da zna ovan, da nam je potrebno da nekome pripadamo, da ne želimo da se osjećamo usamljeno, kad već imamo utisak da nas je nešto izdalo, naša neka ideja, bilo šta, nekog ne mora biti prava prevara, ali može da bude. Šta vam sada treba da zna, da treba da naučiš da vladaš sobom? To je ono unutrašnje putovanje, najvažnije. Budi iskren prema sebi, a onda ćeš biti iskren i prema drugima. Šta bi ovde bio savet u ljubavi? Kaže, pokaži ljubav kroz poklone, neki mali poklon može da učini da stvari budu kasnije glatke. Poklon može imati veze i sa slušanjem nepodeljene pažnje, sa posvećivanjem svoga vremena. Ne mora biti pravi poklon u fizičkom smislu.